A ima i onih koji po hrastovo ili cerovo drvo odlaze u obližnje šume. Članovi teniskog kluba Mladost iz Brnjavora su otišli i do Cera. Danas smo se skupili, zajedno smo išli po Badnjak, kuvali smo čaj, družili se, razgovarali smo o praznicima koji predstoje i rođenju Gospoda Isusa Hrista. Zaista fenomenalno je bilo. Moram da napomenem da pojedina deca prvi put idu po Badnjak i veoma mi je drago zbog toga. Zaista svi smo presrećni, potrošili smo kvalitetno dan i pričao sam sa decom na tu temu da, evo, kao što vidite, uzeli smo Badnjak i svi smo posle toga posekli po jednu grančicu kako ne bi naštetili našoj prirodi, jer je to veoma bitno. Nije patriotizam samo zastava ili ne znam šta, isticanje simbola. Patriotizam je upravo čuvanje životne sredine, čuvanje naše Srbije. To je najlepša po mom mišljenju, a i mišljenju mnogih, najlepša zemlja na svetu, tako da moramo da je čuvamo. Ako mi ne budemo čuvali, prenosili to sa kolena na koleno, to mislim da nema onda ništa od neke naše budućnosti, tako da eto, kažem samo da sam veoma sam zadovoljan i Bogu hvala što je sve proteklo kako treba i što kaže, sve počinje sa Bogom i završava se sa Bogom, tako da želeo bih svim građanima uspeh, sreću, pre svega zdravlje u 2023. godini i nalazimo se trenutno na Džajevcu u podnožju Svete planine Cer, ako možete vidite iza Sveta planina Cer, tako da pored toga imali smo mnogo aktivnosti gde ova deca uče istoriju naše zemlje, tradiciju, veru, tako da mislim da je veoma bitno raditi sa decom, da je to ključ svega i deca žele da znaju, deca žele da nauče mnogo stvari, tako da imamo zaista odličnu saradnju i bez ikakvih problema. Eto. Želim svim Srbima sve najbolje, ma gde god živeli, našim braći i sestrama na Kosovu i Metohiji i na kraju, eto, da kažem samo, pomaže Bog i živela Srbija.